Za gospodina Čabu Boršaša ovčarska avantura otpočela kada je imao svega 7 godina. Drugog dana Uskrsa, kako to običaj i tradicije nalažu, žene su ga darivale, a novac koji je dobio odmah je potrošio na kupovinu 10 gusaka. Međutim, već s jeseni promenio je mišljenje i rešio da ih proda samo da bi kupio 2 sjagnjene ovce. To je i učinio i napravio dobru osnovu za biznis koji će ga pratiti i kasnije. S godinama koje su dolazile, sve ozbiljnije je radio na unapređenju genetike, te danas može da se pohvali farmom od 3000 ovaca rase Virtemberg. Prva grla sam nabavljao u Srbiji, ali posle sam uvozio prvi put iz Nemačke. I posle tog uvoza još sam uvozio 2 puta i sad imam za novu genetiku dozvolu za uvoz. Međutim, trenutno je zastoj jer u Nemačkoj ima neki bolest kod ovaca i ne sme da se vozi preko Evropske unije, tako da čekamo da se otvara put, pa imam i sad novu genetiku napolje kupljeno. Ovaj iskusni kanjiški farmer odlučio se za kombinovani način držanja. Opredelio sam se za Virtemberg, zato što Virtemberg ovca može da izdrži dobro i ispašu i dobro pokazuje i pod jaslom. Oni koji su sjagnjene ovce, oni idu na ispašu od početka aprila do kraja novembra, a ovca kad se ojagnji, onda ostaje unutra u farmi i hrani se intenzivno dok se jagnjene zaluči. S tim da svako veče i oni koji idu na ispašu dobijaju malo obroka da bi imali dobru kondiciju, jer tu na ispašu nemamo dovoljno pašnjaka. Znači, trebalo bi za polovinu bi imao dovoljno pašnjaka, a za ovaj broj nemam dovoljno pašnjaka, pa tako i dohranim svako večer. Da su vrhunska genetika i dobri farmski uslovi kombinacija koje daje zapažene rezultate, uverio se naš domaćin. Pošto su ovce u jako dobroj kondiciji, dajemo im vitamine i radimo sinkronizaciju, pa svake godine primam jedno 30-40 komada koji se ojagnji 3 jagnjeta, a imam 4-5 ovaca koji mi se ojagnji godišnji i 4 komada. Ima jako dobar prah, zamena za mleko, za jagnjad, koji je u tom kvalitetu da malterne ne može da se primeti da li je ta jagnje pila mleko od svoje majke ili mleko u prahu. I tu pomažemo tim jagnjićima tako da i oni budu isto tako lepi kao što su jedinke ili blizanci. Najbolje ženska i muška grla ostaju za priplod na farmi, a ostatak se isporučuje domaćim klanicama ili odlazi na Bliski istok. Najviše se izvozi za Izrael i za Palestinu i naša zemlja ima, nažalost, samo takvog sertifikata da svu muška jagnjad moraju da budu kastrirani. Tu povećano je rizik uginuća i ima veliki gubitak, jer jagnje kad se kastrira posle 3-4 dana neće da jede. Mađarska i Portugal su prošle godine napravili nove sertifikate i sa Izraelom i sa Palestinom i oni već mogu da izvoze i ne kastrirano jagnjad. To se primetilo već ove godine na našem tržištu, dok prošle godine januar, februaru i u martu cena jaganjaca je bilo čak i 3 eura i preko 3 eura, a ove godine i u januaru je bilo najviše 2,5 eura. Promena sertifikata omogućila bi fair tržišnu utakmicu sa ostalim svetskim igračima i osigurala višu cenu. Te ne čudi što su ovčari sve nestrpljiviji. A prema rečima gospodina Boršaša, zahvaljujući podsticajnim merama Ministarstva poljoprivrede, lokalnih samouprava i Fondacije Prosperitati, sve je više farmera iz Sente i Kanjiže koji se upuštaju u ovčarske vode.
a ni planova u Adorjanu kod našeg domaćina Nemanjka. Sve se ozbiljnije razmišlja o izvoznoj farmi kapaciteta od 6000 grla. Zato sa pravom možemo reći da ovčarstvo na severu naše države doživljava renesansu.